Provedimo leto zajedno. Imamo i ples, da rasteramo oblake. Mi ne prizivamo kišu, nego ćemo rasterati oblake. Reći će samo Lori. Može, sviđa mi se tako. Kako ovo može da pomogne? Jel nam pomaže pritisku? Uživo sa Ade Cigalije, ali i sa najlepših vodenih oaza Srbije. Idemo Niš! Teme koje vas interesuju, atraktivni gosti. Anti-aging je sada u modi. Naravno, šaran štuka. Dinjak som biće čorba kao grom. Jedna prava ljubavna čorba. Kulturno, sportsko i muzičko. Leto u Srbiji. Kad su me zvali u stranstvu, zvali su me da igram fudbal, ne da pevam. Jer more je tamo gde smo mi. Radnim danima od 13 do 15 časova na prvom programu RTS-a i RTS Planeti.